Ko pustio u se, to što se dođe u školu? To je ona Beograđanka, sva se naježim kad je vidim. Znam je zgrade, svaku noć oko pola noći krene sa šunja po ulazu. Katastrofa lik. Vidimo se. Ajde. Nego, ti si iz Beograda došla, ja?
Jeste. Koji dio? Tačnije, živjela sam, ono, znaš, blizu Novog Beograda, tako da... To. A imamo momaka? Pa, znaš kako, imam momaka, mada ja imam nekih 5 drugara, ono, standardnih, tako da... Ako si zainteresovana za nekog, zašto da ne? A ništa, ja sam sad s ovim, pa ako raskinemo, ja ću te zvati. Dobro, dobro. Nego Lena, ti dobro ljudi sa satanizmom? Ova? Da. Jeste, jeste. A vas, jeste, meni s vama dalje. Ali je ozbiljno. Ne znam kako vi mene smatrate, ali nije ogrlica satanizma, dobila sam je za 17 i tako. Ja već pomislim baš sa čom. Dobra, većina tako pomisli. A, slušaj, povučeš li ga? Šta povuče? Ogrlicu se malo zadavi. Se odmah pojaviš u njegovu kancelariju. A zašto? Koliko sam shvatio, ali ove vezi krađe. Ma da, Emilija, molim te... Leno, moraš da poslušaš. Dužnost mi je kao predsjednici te povedem. Ne pravi mi problem. Uđite. Dobar dan. Dobar dan. Ti si Lena Dragić, da? Tako je, Lena, drago mi je. A, Lena, zvao sam te da razgovaramo konačnik. Vrlo važnog. Naime, Anastasija Lalović je nestao zlatni sat. Stvarno? Da li znate nešto o tome? Stvarno mi je žao, ne znam ništa. A postoji osnovana sumnja da ste joj vi uzeli sat, jer sam vas vidio kako prolazite po učionici i radite nešto sumnjivo, bili ste sami tada. Ja? Da, vi. Znate šta, da vam pravo kažem, ja sam ovdje došla jer sam mislila da vi sumnjate da je meni nešto nestalo i zbog toga sam ovdje, a stvarno mi je žao zbog Anastasije, znam, bile smo toga dana zajedno i jednostavno, pa je sad negdje nestalo. Ne mogu da slušam tu priču. Te sumnje koje su meni upućene, zaista ne znam o čemu se radi. Tu priču ne želim da slušam, dakle, sumnja se na vas da ste to uradili. Ne znam stvarno koji je motiv, čuo sam da je moguće da koristite neke psihoaktivne supstance i da ste potrošili novac od tog sata baš na to. Tako da ako ste uzeli novac od tog sata ili ako i dalje pripada vama, molim vas vratite to da ne bi bilo dalje konverzacija ovakvih. Zaista ne mogu trošiti vrijeme na vas. Ja sam htjela vas da ispoštujem, ali moram nešto vam kažem prije toga. Ne želim da se opravdam. Broj 1, a broj 2... Ja ne mogu da stvorim nešto što nisam ukrala. Dođenje. Najbolje bi bilo da vratiš novac ako si već prodala svakac. Biće bolje pokazati. Emilije, molim te da skačem u žicu. Kažem ti za tvoje bolje. A i na kraju krajeva možeš završiti kriminalistički zatvor. Dešavalo se. Slušaš li mi šalje minje? Zdravo Leo, zašto mi se Lena ne javlja na telefon? Molim te, prenesi joj da ćemo sutra imati čas od 22 do ponoći.
Ja neću stići ranije u studiju. Naravno, ukoliko je uspjela da nam popravi raštimanu žicu. Odranjala si reći da uključi telefon. Šta će da odgovorim ženi? Lena, hoćeš li ti ili ja da odgovorim? Leno! Ja ne mogu više. Osobe koje sude knjigu po koricama nam pokazuju da ne mogu i ne žele da prepoznaju njenu pravu vrijednost tako što će izdvojiti vremena da ju poznaju i stvarno razumiju, već samo obraćaju pažnju na ono što se nalazi na površini. Nikada ne osuđujte ljude na osnovu fizičkog izgleda, jer ne možete znati šta se krije za zatvorenih vrata. Ne dozvolite da pojedinci utiču na vašu odluku i želju u razvijanju sopstvenog identiteta. Drugačija si ili si drugačiji od onih koji bi postavili prepreku na putu do cilja za koji si sam zaslužan ili si sama zaslužna. Vjeruj u sebe.